i Ukrajina rat, najnovije vesti. 101. vazdušno-desantna divizija američke vojske raspoređena je u Evropi prvi put u poslednjih 80 godina, usled rastućih tenzija između Rusije i Vojnog saveza NATO. Komandant 101. vazdušno-desantne divizije više puta je za CBC News izjavio da su spremni za borbu već sledeće noći, ako dođe do vojne eskalacije ili napada na NATO, i da su potpuno saglasni sa tim da pređu granicu i uđu na teritoriju Ukrajine, navodi se u saopštenju. Kako prenosi agencija, 101. vazdušno-desantna divizija Screaming Eagles je laka pešadijska grupa koja ima blizu 5000 vojnika i stacionirana je na teritoriji Rumunije. Vlasti Sjedinjenih Američkih Država su više puta naglašavale da američko vojno osoblje neće učestvovati u neprijateljstvima na teritoriji Ukrajine. Ranije je ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država pri NATO, Julian Smith, potvrdila da NATO ne bi trebalo da učestvuje direktno u sukobu u Ukrajini, te je stav ostao nepromenjen.